Danas kuvamo kiselu kupus. Šta je to sve baka stavila u njega? Pogledajte video do kraja i saznaćete. Dobro mi došli, dragi moji. Dobar dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas ćemo nešto kuvati, nešto će da se krčka i to fino. Spremit ćemo kiseo kupus, ali kuvani. Nećemo ni podvorak, nećemo ni sarmu, već čisto kiseo kupus. Kuvani. E, to je jedan lep recept za one početnike koji, devojčice koje su se sad udale, koje ne znaju kako spremiti i šta sve ide, pa evo jednog zaista prostog recepta, samo spakujete i to se krčka. Za ovaj recept bit će vam potrebno oko kilogram do kilogram i pol koliko želite kiselog kupusa, ako ste ga, što se kaže, potopili. Znači, ako ste ukiselili, ako ne imate na pijaci, samo uvijek malo pomirišite da vidite kako miriše. Nije sav kupus, svaki kupus isti. Znači, kupus kiselo koje ćete iseći na kocke ili malo krupnije ovako komade. Zatim, potrebno vam je oko 3 krmenadle i suve slanine. Znači, bit će to kiselo kupus sa krmenadlama i suvom slanicom. Zatim, aleve paprike, malo ljute paprike, jedna dobra kašika masti, lovrovog lista, nekoliko čena beloga, nekoliko čena beloga luka i malo nekoliko zrna bibera. E, to je sve što nam je potrebno, stavit ćemo to fino da se krčka, da miriše i normalno uz to će ići i jedna projica. Da, jedna može jedna ona obična seljačka projica, kisela sa vodom, so, malo ulja ili masti i to je to. E, idemo sad to polepo posložiti. Idemo danas, družite se danas sa bakom, pogledajte kako će sve to izgledati. Naučite još jedan lep recept. A krećemo, keseljica oko struka i zna se. Idemo! Evo, najprije ćemo staviti kupus. A zatim ćemo poređati suvu slaninu i sad oduzgo normalno ostatak kupus, njega isjecite i malo ga properite. To će malo da slegne. Odozgo stavit ćemo mast, biber, alavu papriku, ovaj bijeli luk možemo preseći na 4 i sad tu odozgo još stavimo malo ljute tucene, neću mnogo, ovo je baš poprilično ljuta, i nalivamo vodu, nalijemo to finu vodu. Znači, dobro, ja ću kuvati sad u ovom električnom, ali vi možete sigurno kuvati to u nekom loncu, može i zemljan lunac. Idemo, to ćemo sad kuvati, boga mi, dok nam ne omekne ovaj kupus.
A treba će mu sad i nešto. Kao kad kuvate sarmu. Sad tipo. E, idemo pa se ovaj, vidimo kad se to fino, kad se to fino skuva. Negdje pred kraj kuvanja napravite trojicu. I ovaj uz kupus lahele. Ima da se razvalimo, a? Šta kažete? Idemo sad malo bliže sa... Kako ovo miriše. Napomenula sam, zaboravila sam napomenuti da kupus ne mešate. Znači samo ga malo protresite ako baš želite nešto da... Inače kupus nemojte mešati, samo ga podrmajte ako želite. Ali nema potrebe. On će da se krčka fino. E, neće biti mnogo masan. A, malo će slaninice otpustiti svoju masnoću. Stavili smo jednu kašiku masti, to je sasvim sasvim dovoljno, evo ovdje već. Ovo puštam. Tu zapreške nema, znači samo uvri onoliko koliko ovaj želite, odnosno da ne bude baš vodenost. E, kažem, trebat ćemo jedno sat i po vremena da se skuva. Ovo bi trebalo još malo smanjiti, ali ja sam do minimuma smanjila. Ali ovaj, on još i dalje krčka na jedan je. Ne znam. Eto, on tu ima svoje. Na jedan je. Pokazuje, ali on još uvijek tako i sad ne može to. Koga ugasi, bojim se da će da se ugasi sasvim. Ali probat ćemo. Ga ugasi se. Da. Prekine odmah da vri. Nekak. Kreći. Fantastične su to šerpe. Nisu mnogo skupe, ali su tako zahvalne. Jako, jako dobre. Malo to pokrijem da ne prska. Super su. Ja sam je uzela, ima jedno pola godine. Stalno je koristim. I skuvamo nju da imamo za dva dana. Evo, posle dva sata kuvanja, kupus i kuva. E, tu treba ostati tako malo vode, nemojte ga sasvim. Znači, toliko treba da ukuva i zaista to će biti vrhunsko. Ovo ćemo sada isključiti. Jednostavno. Ujedno, nadam se da ćete i proju spremiti. Baka jeste. Pa, doserviramo i da ručamo. Evo naše kupuse na stolu. I proje tu normalno. Kako je ovo dobro. Ovo ne da je dobro, nego je predobro. Au, malo. Interesuje mi da li neko ne voli ovo dede. Ovo je nešto fantastično. Mi volimo
po neki čin belog ruka u sto. Prvo je obavezno. Fantastično. Zaista ćemo lijepo da ručamo. Nadam se da ćete i vi, da ćete probati ovaj Martin kupus. Znači, kujte ga na... kujte ga oko 2 sata. Ne može manje. Mora lijepo da se skuva. Eto, to je današnji prijedlog za kuvano jelo. Nadam se da ste uživali na Bakinom kanalu i ovoga puta, da ste naučili još jedan lijep recept, da ćete me poslušati i da ćete skuvati zaista ovo vrhunsko jelo koje je zimi obavezno. Znači, kuvani kupus, podvarak, sarma, pa to se sad jede. Zimski period. Eto, mi vas pozdravljamo, volimo i ljubimo odavde do neba, do zvezda iz nas, do našega Boga. Neka nam Bog svima pomogne i neka nas čuva i pokaže pravi put. Čujemo se sutra ujutru. Prijavite se na Bakin kanal, ništa ne košta i ostavite obavezno neki komentarić kad pogledate video. I pogledajte cijelo video od početka do kraja. Ne preskačite. Hvala za današnje druženje. Hvala na velikom povjerenju i hvala što pravite Bakine recepte. Znam da moj trud nije usrao. Čujemo se sutra ujutru u 8 sati. Kuca baka. Ljubimo se još jednom.